Ovo je normalna komunikacija, odnosno rad Skupštine, kada u Skupštini postoji opozicija i ja volim ovakvu atmosferu. Međutim, pripadnici opozicije su izneli niz, da kažem, neistina i niz nekakvih, da kažem, insinuacija bez ikakve argumentacije. Najpre se vratimo na naziv liste. Kažete, u nazivu naše liste je Aleksandar Vučić. A kako se zove vaša lista? Šta će tu Marinika Tepić, Aleksandar Miki, u toj listi, zatim Ćuta u onoj drugoj listi, znači, jesu građani Vranja glasali za vas ili su glasali za Mariniku Tepić i Miki Aleksić? Znači, taj argument je potpuno netačan. Gradonačelnik koji je i do sada obavljao tu funkciju je bio prvi na listi, prepoznatljiv u gradu, građani su znali da glasaju za listu koju predvodi sadašnji i budući verovatno gradonačelnik, on je bio predlog u svim kampanjama, prema tome taj argument zaista ne stoji. Zatim, kaže namešteni tender i šta smo time rekli? Žena vara muža i kamo? Argumenti, krivične prijave, konkretni dokazi, gradonačelnik se ne bavi javnim nabavkama, bavi se služba za javne nabavke, komisija za javne nabavke itd. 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 Ako nešto sumnjate, kažete konkretno, taj tender podneli smo prijavu, to i to se desilo i jednostavno, bez toga pričamo ono kao lopovi, krade, kaže on, ima stan u Beogradu. Mislim, to pa ne znam šta znači ljudima, kaže on. Zatim, milijarda, kaže, našo je državni revizor, milijardu nenamenski potrošenih para. To je jednostavno laž. Ja sam ovde bio, sve smo izveštaje revizora imali, nikad nisam čuo taj podatak da su milijarda, da je državni revizor našao da je milijarda ukradena, potrošena, ne znam kako, šta je to već rečeno. Znači, to jednostavno nije tačno. Što se tiče ulične rasvete, nikakav tender nije bio, radi se o javno-privatnom partnerstvu. Dve godine smo ovde diskutovali da je to da se dođe do tog javno-privatnog partnerstva, da uopšte ne raspravljam dalje, vidim da se materija uopšte ne zna ni šta je tender, ni šta je javno-privatno partnerstvo. Na koji način to funkcioniše? Znači, mi ništa ne plaćamo to, nego se oni od uštede, oni se od uštede finansiraju. Ali to treba da se, što se kaže, zna. Što se tiče ekologije ili zagađenosti, apsolutno prenebregavate mnoge poteze, odnosno koje se čine strateške stvari. Takođe, javno-privatno partnerstvo je ostvareno na zameni ovih kotlarnica na mazut. Jedan strateški projekat, jer upravo zagađenje i one PM čestice dolaze zbog toga što mi, nažalost, grejemo se na ugalj, odnosno grejemo se na mazut, a to želimo da zamenimo. Hvala.